na ruku se popeo. Joj, Bože. Vidi ovo. Moj Miloj. Vidi. Moj Miloj, tako se dođe kući, ne muž da vidi šta dole radi, ništa. Gde će, vidi. Vidi, molim te. Hajde, moraš pevati, nismo ti mi mama i tata, moraš pevati, imam crnu košulju, ali to nema veze, znaš. Imam crnu košulju, ali mi ti nismo roditelji. Kaži tata. Vidi ga. Vidi. Molim te. Ti hladno? Ajde, šta ćemo sad raditi s tobom? Šta ćemo sad da radimo s tobom? Šta da radimo s tobom sad? Pa šta da radimo, ti drhtiš? Šta da radimo? Šta da radimo, a? Ćeš tu na košulju? Gde hoćeš? Gde hoćeš sad? Šta da radimo s tobom? Pobogu, čovječe.